Pressing. Pressing. 10:05, dragi slušalci, u našem serijalu novogodišnjih emisija Pressing. Za danas smo najavili da će naš gost, kako ja to kažem, dragi gost, biti gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Naporno ovih dana. Pa jeste, kraj godine je vrlo naporan, imamo usvajanje programa, pa je tu procedura ona kroz komisije, pa kroz veće, pa je sutradan skupština. Imamo veliku obavezu oko izrade ovih ličnih karata, tu je bezbroj podataka. To ovo što Radulović traži. Da, na njihovom specijalnom formularu, tako da vi ne možete bruto bilans dati ovako kao što imamo na papiru izvučeno iz kompjutera, i to morate sve da prenesete u njihov formular, pa sve to ide elektronski, puno posla imaju. Ja želim normalno da našu ličnu kartu radimo što bolje, jer mi nemamo čega da se stidimo i šta da krijemo. Tako da i taj posao, evo već desetak dana se intenzivno na tome radi, trebalo bi da sutra ili u ponedjeljak to pošaljemo i da svi pričaju o toj ličnoj karti. Ispunimo. Ima i šala, krvnu sliku da vam traže svakog od vas. Pa ne, dobro, mislim da treba pregledati javna preduzeća, ima sveg i svačeg u javnim preduzećima i veliki su problem opštinskim, pa i državnom budžetu, ono što je na državnom, ono što je na opštinskom nivou, problem imaju opštinski lokalni budžeti. Mi, ja i verovatno naši ljudi odavde iz Pirota to baš ne mogu da ukapiraju, jer naša preduzeća nisu u takvim problemima. Imamo problem sa toplanom, ali nije to takva dubioza kao što želi neko da je predstavi. Izgleda da ćemo završiti ovu grejnu sezonu bez nekih većih pauza u isporučivanju toplotne energije. Ali su druga javna preduzeća u drugim mestima stvarno u ogromnim problemima, tamo se ne prima plata po 10-15 meseci, ne uplaćuju se doprinosi, porezi, gubici su po 100, 200, 300 miliona, zavisno kolika je veličina firme. Tako da je dobro da se sve to pregleda, dalje će se iz te lične karte baš videti svi ti problemi i dugovanja, vidjet ćemo, trebalo bi ako neko ne daje lažne podatke, i da se onda vidi šta će se raditi sa javnim preduzećima, da li će neki ići u privatizaciju, da li će se nešto restrukturirati, kako oni to zovu. Već na kraju neko oni o tome razmišljaju. Meni je najvažnije da mi kao naš Komunalac ovde, pa to mogu da kažem i za vodovod, nemamo nikakvih problema. Ja sam u jednoj emisiji rekao, osim političkih smicalica, ali to je za sad kod ljudi normalno. Ljudi žele da uvlače ta preduzeća u politički život, što je nepotrebno, jer to samo može da stvori još veće probleme pored onih koji već postoje. Da li ste mi šlagvort? Moje prvo pitanje u stvari se odnosilo na to više. Vi prvi put posle toliko godina niste odbornik. Niste odbornik zbog toga što ste na prvom konkursu zvaničnom za direktora javnog preduzeća izabrani, tako da je to sukob interesa. A ja sam bio pripremio prvo pitanje u kom smislu. Vi ste jedan od retkih političara, još uvijek sebe smatrate političarem, ne još uvijek, zašto ne? Dobro, ja neću dopustiti da pratim gradske teme i dešavanja, a druga politika je već... Ne, hoću da dam drugu težinu. Vi ste od osvajanja demokratije jedan od ljudi koji još uvijek radi, još uvijek i užiži događaja. Pa me interesuje, evo sad ste pomenuli lične karte i tako dalje. Kroz ovo vreme se dosta toga menjalo. Kako ko dođe, on nešto menja, pravi drugačiju politiku. Kako vi kao čovjek koji je umeren bio u svim nastupima, i vaša misao ili rečenica da ste vi u koaliciji s projektima, a ne s pojedincima, je nešto što traje dugo i ima svoje neko opravdanje. U tom smislu interesuje kako gledate na sve ovo. Gledam vas pre neki dan, kad je ono bilo tih 10 godina, vi ste počeli ranije, bili predsjednik, tad se to zvao izvršni odbor i tako dalje. Interesuje me to, a sad sa ove pozicije kad gledate sve ovo, kako vam to sve izgleda? Da, ja imam nekih 17 godina tog minulog rada u tim javnim funkcijama, tom javnom životu, i vrlo, vrlo odgovorno mogu da kažem da sam ja
zadovoljan tim proteklim periodom u kome sam i ja učestvovao. Bilo je malo zastoja kada je bio ono DOS tih godin, dve i pol godine koliko je to trajalo, je bilo malog zastoja, ali je i to bio ispravan put, ispravan pravac. Kad kažem bilo je zastoja, mislio sam na radove u infrastrukturi, sređivanju grada i tako dalje. Posebno ovaj zadnji desetogodišnji period, sad tu je bio Vladan Vasić predsjednik, mi smo bili odbornici, ja bio u svim mandatima, neki su bili u pojednom, ali je taj period odličan. Ako možemo da se setimo kako je izgledao Pirot onda, kako izgleda sad, onda bismo stvarno vidjeli da ta moja tvrdnja jeste tačna. Mi sad navodimo pa hala, pa kej, pa puno toga, trgovi i tako dalje, zaboravili smo, evo i Vladan mislim da nije naveo na toj desetogodišnjoj besedi ulicu Nikole Pašića. Mi smo potpuno zaboravili onu kaldrm, onu kocku, mislim da je pomenuo onaj mali to most, onakav, pa je sad pružni tok i tako dalje. Dakle, bile puno radova. Za sve to je trebalo da se pronađe u sredstvo. Sad u tom desetogodišnjem Vladanovom periodu on je pronalazio sredstva, pronašao toliko i nije to uopšte malo. Znate da je imao i da je morao da menja i neke svoje političke stavove i da napusta ono lokalno varijantu. I da donosi neke veoma tako značajne odluke. Tako i sve je to radio iz te najbolje namere, ne da njemu bude bolje bitisanjem u G17 ili u URSU ili ne znam kako je sve to se tamo menjalo, već da bi preko tih ljudi, preko tih prijatelja koje je tamo stekao, mogao da Pirotu nešto donesi. Ja mislim da je on to vrlo, vrlo uspešno radio. Pirot je dobio puno para iz tog državnog budžeta, odradili smo puno projekata. E sad neki ljudi žele da opština opet kao u nekim prošlim vremenima bude poslodavac, da on otvara firme, da on upošljava ljude. To da se je, meša u kadrovsku tako politiku. Je, to je prosto nemoguće, nije dozvoljeno ni zakonski, to je jedna lepa priča ovako predizborna ili između izbora ili uopšte jedna politička priča koja lepo zvuči za ljudsko uho, ali nije tako. Dakle, to se ne može raditi. Može u jednom delu malo negde subvencionisati, negde nešto pomoći, ali je nemoguće da opština glumi poslodavca. I ja taj period ocenjujem tako. Dakle, jedan vrlo uspešan period. Palo se to Vladanu Vasiću, sad šta da radimo, nije se palo Petrović Petru, palo se Vladanu Vasiću i ta desetogodišnja naša saradnja je, mislim, bila vrlo korektna, mi smo podržali svaki projekat i ta moja ondašnja rečenica, to je valjda pred 10 godina bilo ili nešto manje, 9 godina, da mi hoćemo koaliciju sa zdravim razumom, sa projektima, mislim da je bila ispravna i mislim da smo bili dobar stabilizujući faktor, uvek bili to me sad na strani dobrih ideja. Koliko, pitam sugestivno, jer ste vi čovjek operativac koji je uvek i na sednicama želio da bude baš konkretan. Koliko je značajna ta neka, mi imamo sad u Srbiji različite pokušaje, stavove, najave i tako dalje. Koliko je taj politički mir, ta neka sigurnost značajna da se razvija grad, s obzirom na to da u Srbiji se menjaju vlasti veoma često, pa su jedni dokumenti važni dve godine, tri ili četiri, pa promene, pa naprave drugo. Da, pa onda dođe neke nove uredbe i tako dalje. Politička stabilnost je vrlo važna ne samo za lokalne samouprave, još važnije za državu u celini i upravo to je Srbiji falilo u ovom prethodnom periodu, sve se nešto menjalo na parče, svako je uzimao neki svoj period, svoj mandat, mislio da je on najpametniji, menjao prethodne odluke. Mi nismo ni jednog trenutka došli do onog konsenzusa, do onih odluka koje će se sprovoditi bez obzira dalje, sad Nenad Punović, Boban Tolić ili neko sasvim peti. Često su to nazivali nacionalnim konsenzusom oko nacionalnih pitanja, ko zna kako, ali se to nikad nije desilo. Čini mi se da je sad šansa da se nešto tako radi, jer se krenulo tim evropskim putem, došlo se do tih pregovora, ogromna većina ili skoro svi su za taj evropski put, osim valjda DSS, Dveri i nekih manjih stranaka. I mislim da možemo raditi dobru stvar ako sad napravimo jednu takvu stabilnost u državi. Stabilnost traže pre svega investitori koje mi tražimo i žarko želimo da dođu u Srbiju, a
nudimo im nestabilnost, trusno područje, pa niko to ne želi, neko treba da nese 100, 200 ili 500 miliona eura, a da se stalno plaši da će ostati ovi na vlasti, a šta ako dođu oni. Dakle, kažem, sad je jedan dobar trenutak zbog tog ispravnog pravca prema Evropi i velike podrške da se to desi. Da li će to Vučić uspjeti, da li će to biti njegova zasluga ili ne, mene to baš nešto i ne interesuje i ne brine. Važnije mi je da do toga dođe, a kome će se ta zasluga, kome će se ta značka staviti na rever, to je manje bitno. Mi smo imali tu sreću i vidi se, evo ako pogledate Belu Palanku koja ovako nema ništa od privrede, a u desetogodišnjem našem bitisanju oni su promenili vlast 5-7 ili ko zna već koliko puta i vidi se da to nije. Pa ne, evo ja to apostrofiram. Vi ste imali ovdje jedan kontinuitet, nikada niste bili u opoziciji, pa ću sad okrenuti. Veoma je značajno da opozicije kad se pojavi tamo. Sad malo politizujemo, odnosno pravimo uvod nadalje, jer smo prošli put razgovarali o mnogo konkretnim stvarima iz ovog perioda koji je 2013. Mi ćemo više govoriti o 2014. Ali sam iskoristio ovaj vaš politički pedigre da malo to. Dakle, kasnije se tumačimo i mi, neki od novinara, koji na različite načine ocenjuju neke nastupe opozicije, nekih naših zvaničnika gore i tako dalje. Nastup radi nastupa, slikanje da me vidi komšika, tetka, baba, deda, da sam bio na televiziji, a da nisam rekao nešto što je suštinski važno za razvoj grada. Na takav način opozicija vama olakšava posao. Rekao bih u onom smislu da sačuvate vlast, ali ne olakšava posao narodu. I za njih je neko glasao. Definitivno, moj stav je da se od njih očekuju konkretni predlozi, ne kao na utakmici, čim se pojavi protivnički tim, svi da zviždimo ovo. Čim se pojavi sudija, on je odmah potplaćen. Tako je. Ja bih predao sačuvamo zdrav razum, nego li da sačuvamo vlast. Ako ostanemo bez zdrave razumi, bez pameti naše, teško, džaba nam je bilo kakva vlast. Ljudi, često, eto, iz ne znam kojih razloga, znam, ali sad ih ne pominjemo, rade čudne stvari, potpuno van pameti. Dakle, evo, ja ću sad da pomenem, da se vratim malo i na komunalac. Neko je tražio kroz budžet da se skine 9 miliona komunalcu da bi se dalo tamo nekome, misleći da komunalac ima viška para ili da se tu nešto nekoga časti, uopšte ne ulazeći u suštinu svog predloga, da li će komunalac, pa je bilo predlog da se radničkom uzme 8 miliona, pa ne znam šta i kome sve. Ne ulazeći uopšte... Nama, medijima isto. Vama također, da. Ne ulazeći uopšte zdravorazumski u problematiku, ne zapitajući se, a šta će taj komunalac raditi bez tih 9 miliona, da li se to može, da li će on morati da smanji aktivnosti, a šta će raditi taj radnički koji, ajde, nešto i 5-6 zadnjih godina ne radi ništa, ali... Za svaki predlog odluke trebate imati jednu dobru, ispravnu analizu, ne samo ono politički. Tako je, ne samo ono politički lepo zvuči pa će sad ljudi da kažu jao, bravo, super je, već i to je po meni najvažnije, onu ekonomsku analizu, pravu analizu, da vidite da li vi time nanosite neku ekonomsku štetu ili pravite neku korist. Treba biti vrlo, vrlo oprezan prilikom predlaganja. Još uvek naša pirotska opozicija je tako površno na tim političkim stavovima. Još uvek, mada je prošlo već dosta vremena, još malo će 2 godine, jel tako, od izbora. Da. Prošlo je dosta vremena, ja sam očekivao da su oni ušli u problematiku, da već barataju svim saznanjima vezano uopšte za lokalne probleme, za lokalna preduzeća, za lokalnu uopšte problematiku. Nisam za sad vidio da oni stvari razumeju na taj način. Dakle, ekonomska analiza, ekonomska korist, ekonomska šteta, što je najvažnije. Političke floskule, to možemo i ranije smo lepili na svakoj banderi, to možemo lepiti opet, ali od toga nema neke vajte. Od toga nema ništa. Sad polako prelazimo na komunalac. Koliko je ovom
političkom milje u ovoj kompletnoj atmosferi. Koliko se i kako komunalac našao, s obzirom da ste finansijski dobro završili godinu, da, ja sam to također rekao, vi ste prepoznali, pa imamo jednu akciju da pokušavamo polako da menjamo svest ljudi, da budu mnogo pošteniji, da tako kažem, prema sredini u kojoj živi. Kako se komunalac nalazi u celoj ovoj situaciji? Vaš program je prolazio, neki su glasali za, neki protiv i tako dalje. Nadavžnja je bila direktorka, vi ste bili njen prvi saradnik, imali ste dobar tim i tako dalje. Šta mi je... Dakle, 2013. kroz ovu vizuru o kojoj smo do sada govorili. Šta mi je još uvijek čudno? Čudno mi je da jedan takav komunalac koji radi vrlo korektno, ja sam bar ubeđen, evo, možemo analizirati, mogu da dođu i predstavnici opozicije, ako će se na takav način govoriti o preduzećima pozicije i opozicije. Ja sam više puta na sednicama Skupštine rekao da su za rad javnih preduzeća odgovorni i pozicije i opozicije. Opozicija mora nositi teret odgovornosti kada su ta preduzeća u pitanju i uopšte kada je u pitanju pa i budžet, pa uopšte kad su u pitanju ekonomske neke kategorije, kad je u pitanju politika, ićemo na ovu stranu ili na onu stranu, mi politički mislimo ovako i onako, onda normalno svako ima pravo na svoje razmišljanje, da vodi svoju politiku, ali javna preduzeća, budžet i te ekonomske kategorije mogu jedino biti ekonomske kategorije, nikako političke. I evo, mi završavamo tu 2013. godinu, sve što smo zaplanirali, sve smo uradili, ali bukvalno sve, možda i nešto preko toga, ostvarili svoj plan 100% i u investicionom delu i u onim namerama da uđemo u sela, da to profunkcioniše, da profunkcioniše rad sa gradskom deponijom, da taj parking servis koji smo preveli ovde ne pravi više gubitke i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve ono iz programa je urađeno, a vidjet ćete da taj izveštaj na kraju ili na početku napravili opet dobit, nekoliko miliona, 5-6, ne znam koliko ćemo miliona imati dobit na kraju ove godine, i to neko neće da glasa. A ja se pitam, a zašto? To je sad kada ono govorimo o izveštaju radu i on je takav, onda moraju da glasaju i pozicija i opozicija, to nema razgovora, ne znam zašto bi. Kad je sve uspešno, kad se sve odradilo. Kad govorimo o planu poslovanja za neku narednu godinu, možda opozicija ima neku drugu ideju. Dakle, mi naredne godine idemo još u 16 sela, možda oni imaju ideju da ne idemo. Mogu lepo da kažu, ej, nemojte ljudi, i ovako kažete da je naplata slaba, pa nemojte više da idete, mi mislimo da se ide nekim drugim pravcem i tako dalje i tako dalje. Ali se o tim ekonomskim kategorijama, o tim životno bitnim stvarima treba duboko i promisliti pre nego što se bilo šta kaže. Da samo napravimo malu, ne pauzu, već malu digresiju. Mi smo malo pre dogovorili, vi i ja, i evo, meni su napisali ovde da su doneli 10 novogodišnjih paketa. Da, uvođemo nešto malo, eto, slušalcima da damo. Dakle, dragi slušalci... Da, izvini, nešto, mi se malo kažu, kad se završi emisija, kaže, vi se stalno prekidate, pa mi malo toga čujemo, ali dobro, kažu to ljudi koji nas slušaju. Samo da kažem nešto povodom toga. Dakle, sutra će, kako vi, novinari, kažete, evo, ja bi da se lepo izražavam kao vi, zakucati na vrata onih naših dobrih platiša i ono što smo govorili o akciji. Tako je, da. Dakle, sutra će naši inkasanti svakome odneti na kućni prag jedan takav mali poklon uz ono obaveštenje da januarski i februarski račun im se stornira, dakle neće da plaćati. Pa ćemo ići sa vama da snimimo. Pa ćemo to raditi sutra, evo, da i prema tim ljudima malo budemo korektni, da ih malo obradujemo. Ja mislim da će se ljudi obradovati jednom takvom kulturnom i finom gestu. Dakle, prvi 10 slušalaca, prvi 10. Mi uključujemo tu i vas koji bi želili da eventualno... Ili svih 10, možda se samo 10 javi. Nije valjda tako slušano ovaj program. Da, pa jeste slušano. Da, jeste, dobro. Da mogu da eventualno se i uključu u program, da, s obzirom da ćemo mi nešto kasnije krenuti da govorimo o budžetu za narednu godinu, pa da umesto nekih odbornika iz opozicije neko predloži nešto ili pita nešto, tako da će Boban Tolić i o tome moći da vam kaže. Dakle, 320421 i 320422 su naši telefoni na koje nam se možete javiti. Ovaj paket ima jednu torbicu. Pa da, to je ona torbica za ono, od biorazgradivog materijala, što da. Je nama važno. Tu je jedan kalendar, jedan blokčić sa logom komunalca,
olovka valjda i tako. Upaljač i tako. Upaljač nismo stavljali. Niste. Pa dobro, borba protiv pušenja. Jeste. Dobro. E sad ono što je potrebno da kažemo, za to ću vam dati neki 5 minuta, pa onda imamo pauzu, pa se okrećemo u 2014. Jer smo prošli put baš onako pretresli dobro sve aktivnosti. To je bilo pre neki mesec dana. Ste bili gost na vašoj, da tako kažem, promociji direktora. Ajde da napravite jednu vašu, vi ste juče polagali, da tako kažem, prvi ispit kod Vešnika, plan i program, sutra pred narodom, da tako kažemo. Sutra sam opet za govornicu. Da, tako je. Dakle, jedan krok i 2013. godine kroz vašu vizuru da izvojimo ono što je najvažnije, imate do pola 11. o tome. Ja ću da čutim da me ne bi kritikovali da prekidam. Da, okej, tako je. Ako je to moguće, ipak je 5 minuta dugo vremena da se čuti. Može i 3. Da. Koliko budete toliko? Ja sam malo pre sam provukao kroz onu priču da smo završili 2013. uspešno i sad bih rekao vrlo uspešno. Ja se stvarno radujem. A i svako bi valjda trebao da se raduje u Pirotu, jer je ovo naše pirotsko preduzeće. Ja stalno kažem, hoću sa svakim da sednem u ovom studiju, u onim studijima gde se malo bolje vidimo, televizijskim, da razgovaramo o komunalcu. Ne želim da komunalac prisvajam ni za svoju politiku, niti da ga ja prisvajam kao direktor. To je jedna ozbiljna organizacija koja radi 9 komunalnih delatnosti, što je jedinstveno u Srbiji. A neko ako zna da još negde toga ima, neka mi javne da i ja znam, da ne pričam to u javnosti, ispašće da lažem. Dakle, jedno vrlo složeno preduzeće, jedan vrlo složen sistem, radi se napolju, pod uslovima ovakvim i onakvim, na minus 20, na plus 40, radi se danju, noću, 3 smene, na kraju tu rade radnici, ja samo rukovodim. Dakle, svako ko želi da komunalac povredi zbog mene, mora da zna da povredi još nekih 180 i 5 radnika koji jadni rade svoj posao onako skromno koliko mogu, koliko znaju. Ja ih stalno jurim da to bude još više, primaju neku malu platu da odnesu svoje porodice da je prehrane. Dakle, svako ko malo pljucne po komunalcu mora da zna da je određeno fleku napravio na licima tih radnika, ne samo meni, jer ja kroz ovih 17 godina već sam malo na to se navikao, ali oni ljudi nisu. Dakle, jedna firma koja puno radi i ono što je najvažnije, da pravilno planiramo. Dakle, ta planiranja su bila na početku 2013. odnosno na kraju 2012. I evo sada kad konstatujemo da smo sve to odradili i uradili, u taj plan smo ušli sa puno straha, dogovarali smo ga i sa predsjednikom opštine i sa mnogim ljudima i sa našim upravnim, onda sa nadzornim odborom, jer smo tu stvarno imali taj ulazak u sela, pa kako će, pa šta će, postavljene 256 kontejnera, 30 sela, 30 lokacija na nekih 20-30 km, nešto na 5 km udaljenosti. Preuzeli smo parking servis, ne znam ni ja što, eto, hteli smo da i ta firma ne pravi gubitke, da ne propada. Videli smo da može kod nas da to bude drugačije. Preuzeli smo uličnu rasvetu. Dakle, bilo je puno novih stvari koje su svakako kod svakog normalnog čoveka izazivaju i izazivale su malo ono podozrenja, malo sumnje kako će biti, šta će biti. Evo sad na kraju konstatujemo da je to sve bilo u redu, da je sve profunkcionisalo, da radi pristojno i imamo dobit. Ja ne znam šta može bolje da se dešava nekoj firmi, nego da je sve ono što je zamišljeno da se odradilo, da je sve bilo okej i da ste na kraju iskazali dobit. Gledajući sada Beograd, eto, tu je interesantna ta politička priča između Čovića i Đilasa, pa kaže grad Beograd duguje javnim preduzećima 240 miliona eura. To je nekih 20-ak, ajde 17-18 pirotskih budžeta. Strašne stvari se dešavaju tim komunalnim preduzećima, a mi ovde konstatujemo da nama opština ne duguje, dakle korektan odnos sa opštinom. Druga je priča koliko je taj posao koji mi radimo prema opštini plaćen, da li je to toliko, da li je to, ili to treba ili, više ili treba manje. Ja smatram da treba više i to mnogo više. Neko smatra da treba i 9 miliona još dodatno oduzeti, što je netačno, što je potpuno pogrešno, ali to možemo posle raspraviti. Da. Šta se tu radi za opštinu, koliko tu radnika radi,
A sad ću samo da kažem da je 90 otprilike nekako podeljeno. Pola radnika radi na nekim drugim poslovima, a pola nekih 90-ak radnika radi na isključivo tim poslovima koji su vezani za lokalnu samoupravu, odnosno vezani za građane i za neku gradsku uslugu, a plaćaju se ti poslovi iz budžeta. I ti ljudi, tih sad 90 radnika prihoduje 72 ili 3 miliona to iz opštine, a onih 90 ili 93 radnika prihoduje 170 miliona. Pa dalje je onda opština preplatila nešto. Da. Pa kako je to moguće da 90 prema opštini prihoduje 100 miliona manje nego tamo? Dakle, nije. I ja se ne žalim zbog opštine, nego pričam zbog onih ljudi koji to tako dele, crtajući plajvazom po nekom papiru. Da vi ponudite program i da opština odobri sredstva, da je faktički to taj uzajemni odnos, da vama pare tako, ne padaju s nekog. Tako, i da je opština nešto i smanjila para, mi bi gledali da taj program koji smo ponudili i koji je zahtevao više para, gledali bi da ga odradimo u celosti. Nikome nije u interesu da se mi sad natežemo sa opštinom, a da u tom natezanju, neskladu u stavovima ili u mogućnostima isplate, da zbog toga trpi grad i da trpe naše ulice i da trpe naši parkovi. Taman posla. Tim pre što mi imamo odličnu saradnju sa osnivačem, i ne kažem to zbog njih, i to što dogovorimo, to će se uraditi, i te pare uvek dogovorimo da one ne nanesu štetu komunalcu. Dakle, ja smo sad dogovorili 50 miliona, mi bi imali stvarno štetu i morali bi da iskažemo gubitak ili da namanjujemo neke aktivnosti, ali uvijek dogovorimo toliko da komunalac nema štetu, da nema neku preveliku komociju, da nema neku preveliku fajdu, a da budžet može to da izdrži. A kažem vam, kad gledate ovako, 90 radnika 72 miliona, 90 radnika 172 miliona. Dakle, ništa nije od tamo preplaćeno. Gospodine Toliću, 6 minuta je prošlo. Je li tako bilo? Pa ja sam se trudio. Odlično. Ali ništa, pravimo pauzu, ovo je pressing, dakle time out, slušamo jednu melodiju, idu mali oglasi, slušalci javljaju, još jedna melodija i onda se vraćamo u studio. 320421, 320422, poklon. Boban Tolić vam dođe sad kao Deda Mraz koji je donio 10 poklon paketa, to su marketing pokloni koje želimo da vam podelimo kroz ovaj razgovor. Pauza od 7-8 minuta i nastavljamo razgovor. Pressing. Pressing. 21 minut, dragi slušalci, do 11 časova. Naš gost u emisiji Pressing novogodišnje, Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Zaokružili smo ovaj prvi deo. Pozvali vas da se javite. Evo dokaza. Ovde su ti marketing poklon paketi. Tu je kalendar, tu je hemijska olovka, tu je jedna beležnica. Da vodite evidenciju o tome kako trošite, gde trošite ili kakav odnos imate prema sredini u kojoj živite. Mi smo ova dva meseca imali jedan projekat koji je bio veoma interesantan, pa ću zamoliti da čujemo samo jedan spot ili dva. Slušalac je već na liniji. Ne bacaj svuda smeće, povredit ćeš cveće. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Želimo zemlju cveća, a ne smeća. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, jeste čuli ove poruke? Da, da, kako da ne. I kako ih komentarišete? One su aktualne, uvijek su dobro naverne. Da, i kako? Poštimo ih, jer mi živimo u životnoj sredini i treba da čuvamo. Kako ih komentarišete, kakav je naš odnos? Znate kako, najlakše je reći neko je drugi kriv. Da pođemo od sebe prvo, da vidimo u kojoj meri mi utičemo na sredinu u kojoj živimo, a potom ovi ljudi u žutom koji krenu u 15 do 66 ujutru da idu za nama. Da idu za nama i da čiste sve ovo. Ajmo najprije o tome mi recite, pa potom ćemo čuti konkretno pitanje koje imate, a ako ste u prilici gledate video prenos na našem portalu, onda evo pokazujem vam i ovaj poklon paket koji ste dobili. Trenutno nisam... Slušate radio. Slušate radio, niste u prilici da gledate. Dobro. Resi, da, trenutno sam u plastenici, jer to je moja firma i trenutno znači proizvodnjeno. Bravo. Kako rekao ste se zovete? Čisti. Kako se zovete? Vaše ime i prezime?
Stefanović, Radiša iz Krupca. Odlično, Radiša, evo, Boban Tolić stavio slušalice, on Bog zna kako ne voli to da drži na glave, ali neka vidi kako je nama. Evo, možete sa njim da razgovarate, šta predlažete, šta je dobro, šta nije dobro. Halo, dobro dan, gospodine Tolić. Dobar dan. Mi se par puta smo razgovarali o nekim škakljivim temama koje interesuju nas povrtare. Da. Da bih imao kratko pitanje da bi mogli drugim slušalicima da omogućimo. U stvari par pitanja. Prvo pitanje, da li Kunalac poštovanoj Slovan i Pirot i naš grad? Što se tiče nas seljaka, povrtara, ja mislim da je daleko od toga. Jer Kunalac je učini i svojim delima dokazuje da ne prihvata poljoprivredne proizvođače kao članove našeg grada. Zato što neprestano sam kroz svoj rad i svom radu favorizuje proizvođače iz Leskovca. Što preko naplata dnevnih taksi, što preko mogućnosti rezervacije parking mesta, što preko rezervacija pješnih tezgi, jer sve što je bitno, oni dobiju u Pirotu. Mi smo, znači, uvijek na marginama mogućnosti da svoje proizvode plasiramo na pijacu. Dobro, je li to prvo pitanje? Povrtari su pokušali da organizuju kontrolisanu proizvodnju povrća i da dobijemo neke mogućnosti, znači prodor na zelenu pijac, jer mi smo tek po početnici i htjeli bi da uspemo da hranimo ovaj naš grad, što i činimo. Jer samo favorizam je skočen kapital iz Pirota sa odlivom Pirota. I to je najtragičnije. I ono malo kapitala što se vrti u Pirotu, znači nije dostupan budžetu opštine i dalje, znači oprodni u Pirotu, nego ide van Pirota. A o tome neko ne razmišlja. Hoćete odgovor? Ona vaša izjava. Da pirotski proizvijači su niko i ništa za Pirot, već su vojskovački bitni za Pirot. Ja mislim da vam nije mesto na jednom razgovoru u opštini. Ja to nisam izjavio. Kad smo razgovarali baš oko mogućnosti zakupa tezge ili unapred prodaje tezge i tako. Da. Neko malo, da, dobro, znači, ne verujem da ću upamtiti sva pitanja, da ja malo odgovorim pa možda nastavimo dalje ako imamo... Da, ako samo imamo vremena. Dakle, prvo ne verujem da sam takvu izjavu dao i nikad je ne bi dao jer je netačna. Dakle, to nije tačno. Za koje? Pa izjava da ste vi nebitni, a da su bitni Leskovčani ili ne znam ko, taman posle. Dakle, ja... Pa bili smo nas trojica, takvu izjavu, znači, izjavu ne mogu da dam, ali vi morate... Udruženje povrtara smo bili. Da, dobro, moguće. Vi morate... dobro, gospodine, čujete dobro Boba Anatolića? Pa, vrlo loše. Pa, slab ton imam. Evo, sad ćemo pojačamo. Zato sam vas... Je li bolje sad? E, sad je bolje. Vi evo, morate dakle da shvatite da postoje neke procedure i da one moraju da se poštuju. Ja bih žarko želeo da su Piroćanci privilegovani u odnosu na bilo koga drugog. Ne Leskovac, nego i, ne znam, Beograd, Novi Sad ili ko zna koji drugi grad, ali je to nemoguće. Dakle, mi imamo svoje procedure koje moraju da se poštuju. Vi sad znate vrlo dobro da po zakonu o javnim nabavkama, to je nevezano za ovo, ali možda dobije posao neko iz Hrvatske. Najmanje mogu da dobiju Piroćanci ako nisu spremni da rade taj posao. Takve zamjerke su više puta išle prema fondu ili sadašnjoj direkciji Pirotskoj. Ali su pravila jasna, mi nemamo prava nikoga da favorizujemo, niti da diskriminišemo. Dakle, pravilo je takvo, mi smo više puta raspisivali licitacije dole za tezge na pijaci i na tim licitacijama su dobijali ti ljudi. Vi ste u jednom trenutku tražili da te ljude koji su dobijali te tezge godinama i 20 godina su na toj tezgi tu navodno prepoznatljivi, vi ste tražili da te tezge njima uzmemo da damo vama. To je nemoguće, dakle, jer će oni negde nas prijaviti, nekoj inspekciji, pa ćemo mi imati problema. Ja želim da vi prodajete dole, želim vam puno uspeha, zašto da ne, punite vi pirotski budžet. Iz budžeta će doći nešto možda i do komunalca ili do nekoga ko je siroma ili već nebitno, ali je nemoguće vama to dati van neke procedure i mislim da je to jasno. Licitiranje tezgi će biti opet nekad ili samo zanavljanje, vidjet ćemo šta ćemo raditi, bit će tamo negde krajem februara, početkom marta, pa možete opet da dođete da vidimo šta možemo, ali ne možete od mene niti od komunalca tražiti da prekršimo zakon, jer sad svi nešto gledaju, imate udruženja za ljudska prava, imate udruženja potrošača, imate političar, ima svega i svačega, i mi se trudimo samo da ispoštujemo proceduru. Ako smo negde u proceduri pogrešili, ja se odmah izvinjavam, ali mislim da nismo.
Pa dobro, slažem se to, niko ne traži da se krši zakon i da se ne poštuje pravila. Ali i suviše praznih tezgi na pijecu. Pa jedan tako ima dovoljno tezgi, tako da nije... Pijeca neizinteresovano ove skočenje, tu možda se znači definiše pirotska roba. Jer mi imamo problem, kvalitetni proizvođači imamo problem da dokažemo da smo mi Piroćanci. I da imamo našu pirotsku i sve smatraju su većina šverceri što i jesu na pijecu. 80% švercera, samo 20% proizvođači. Puno je švercera u državi. I niko ih ne dira, verujte, ja bi prvi da oni budu tamo gde im je mjesto. I da ih nema na ulicama, i da živi robna pijaca, a ne da živi prostor ispred robne pijace i tako dalje. Ja jesam, vi možda niste, ali ja protiv švercera jesam, protiv onih koji krše zakon. Da ne bi mi sad ovde previše pričali da kažemo neke druge stvari koje možda ljude više interesuju. Ipak neka naša lična priča. Ja vas pozivam da... Početkom februara, dakle kad dođe tu blizu licitacija, da dođete pa da probamo nešto da radimo, ali vam ja ne mogu obećati da će iko biti favorizan. Mene tezga košta 200.000 dinara godišnje. Zar je za to za pirotskog proizvođača malo? Najveću dnevno taksu plaća Piroćanac. Nije, svi plaćaju isto, nemojte tako. Nemogućnost zakupa znači parking mesta. I jedan Piroćanac nema zakupljeno parking mesta u kupijacu za teretno vozilo. Nemojte tako, slušaju nas ljudi pa će doneti pogrešne zaključke i misliće da je to tako. Nemojte, nije. Ja, dakle, nije mi, tako. Svi, možda ne, ali je, teme, ali a ne, ali je cena tezgi za sve ista, cena dnevne kvite za sve ista, vi kažete za Piroćance veća, nije. Dakle, to nije tako. Pa, malo izvršiti inspekciju, ali nenajavljeno. Jer tačno se zna kad dolazi kontrole, kada inspekcije. Pa se onda prvo obavestuje stranke da se spomenu da ne lazi. Slažem se, mi se vidimo početkom februara. To je najbolje. Vaše. Još jedno pitanje je bilo? Imali ste još jedno pitanje? Nešto oko kontejnera ste, čini mi se, hteli ili ne? A ne, dobro, pitanje, htio sam da pitam zašto se u celoj ovoj priči, selo osim postavljanja kontejnera, drugih komunalnih znači, poslova za postavlja. Jer ceo samo se grad ulepšava, Lička iz budžeta i sve. Pa valjda su i seljaci pune budžet Pirota, pa valjda treba oni nešto da dobiju. Recimo ga, asfaltna ulica koja je za zimski putnički saobraćaj u Krupcu dole, znači ne na ovom velikoj Uzvorici nego dole. Posle postavljanja kanalizacije je skroz razbivena. I evo i četvrte godine niko nije našao shodno. Da, ali je to pitanje za direktora direkcije. A kažete, posle postavljanja kanalizacije, dakle, postavljala si kanalizacija, pa nije tačno baš da se sela ne vole. Ja, kao doskorašnji odbornik... Sve ta ulica već kako je razrovana. Kao doskorašnji odbornik mogu da vam kažem da se velika pažnja obraćala selima. Dalje je bilo dovoljno para da sve to uradi, ali su sela dobila maksimum koji se mogo čak... Pogotovo su se neki odbornici ljutili što se ide toliko u selima, a ne u gradu. Ali to je pitanje za direkciju ili za odbornike, ajde sad da pričamo o komunalcima. Gospodine, ja vam se zahvaljam i mi se vidimo početkom februara. Pošaljite nekoga, neka dođe do našeg radija, čeka vas ovaj poklon paket. Hvala vam za uključenje u program i uvek kad imate nešto, javite se. Boban Tolić vas... Ili komunalcu, ne mora raditi. Tako je, ne kad su u pitanju neke druge teme. Da. Hvala vam mnogo i pošaljite nekog da dođe da preuzme ovaj poklon. 10 minuta je do... Hvala lepo. Do 11 časova. Dobro, skinite slušalice vi sad, pa ćemo posljednjih stavimo ponovo, da vam ne bi smetale. Ajmo na budžet za ovu godinu. Biće još uključenja koliko sam najavio, ali ćemo to malo kraće raditi. Mi smo, analizirajući ovu godinu, dakle 2013. da sad ne pomešamo godine. Da, govorimo o 2014. Da, tako je. Analizirajući tu 2013. videli smo da se naš plan ispunio, da smo napravili određenu dobit i onda smo razmišljajući o 2014. godini imali dve mogućnosti, dve neke, jednu dilemu, a dve neke mogućnosti da, pošto se najavljao da će to biti jedna od najtežih godina, da malo zastanemo ili da nastavimo sa investiranjem i sa daljim razvojem. I mi smo onako hrabro odlučili da idemo dalje u razvoj, da probamo da naše preduzeće još razvijamo, da naš posao još razvijamo. Moram to da vam kažem, evo, pre nego da krenemo u ovaj program za 2014. Komunalac može 4, pa možda i 5 godina da divno živi, da primamo naše plate, male ili velike,
I da ništa ne radimo, da ništa ne investiramo, da ništa ne širimo delatnosti. Dakle, imamo toliko i mehanizacije koje će izdržati taj period 4-5 godina i bit će dovoljno para za plati i tako dalje. Ali je to ono uživanje o kome još uvijek neki misle da postoji u javnim preduzećima, u nekima možda i ima toga. Mi smo od toga odustali, kažemo, mi ćemo i dalje ići na ivici onoga rentabilnosti, ali gledati da ne padnemo u onaj ponor, a sve iz najbolje naše namjere da se komunalac i dalje razvija, da ljudima pružamo još neke usluge, da pružamo bolju uslugu, da tu lestvicu, kako je vi zovete, podižemo gore do 6 i 15 koliko je skakao bubka. Dakle, i narednu godinu idemo vrlo ambiciozno. Ja se nadam da nećemo promašiti, odnosno da nismo promašili u ovom planiranju. Nastavljamo sa postavljanjem kontejnera u selima, dakle 16 novih sela. Samo da vas prekinem, evo pitanje koje je stiglo, nedovoljno kontejnera u selima, to je prvi deo pitanja, i drugo, ko je odobrio komunalcu da ih postavi i naplaćuje? Pa mi smo... Ja mislim, dakle, da bi trebalo da pohvale što su kontejneri tamo. Dobro, to je drugi deo pitanja, pa ćemo njega da i na to ja da govorimo. Ja nemam koji je ovo pitao, ali... Mi smo kontejnere postavljali u dogovoru sa mesnim zajednicama. Dakle, bili su tamo njihovi ljudi, bili mi, gledali to i iz našeg ipak stručnog ugla. Znamo mi koliko kuća može da gravitira prema jednom kontejneru, koliko domaćinstava i tako dalje. Mali je problem u selima što su dvorišta, kuće, sve to nekako onako veliko, komotno. Pa stvarno kad spakujete na jedan kontejner 10 ili 15 domaćinstava, što je neki prosek 15 do 20, recimo, može to kao nekome se čini, gledaj, sad je meni daleko kontejner. Svi bi oni htjeli da to bude nekako bliže, ali je 256 već kontejnera postavljeno tamo i to uopšte nije mali broj. Gdje ima baš problema, gdje uočimo, mi dodamo. Malo nam je kraj godine, pa nam je mali problem, pošto mi kontejnere možemo kupovati isključivo ako su ušli u plan i u program. I po normalno javnim nabavkama, tako da je nabavka za ovu godinu otišla, bilo je 110 kontejnera, tako da sad nemamo. Čim uđemo u narednu godinu, kad prođu te javne nabavke, mi ćemo tu gdje negdje fali, ima da se malo ljudi žale, ali nije to neki veliki broj, možda 3, 5, 7 kontejnera, mi ćemo to dopuniti. Ko je naredio da se postavljaju kontejneri? Dakle, opštinska odluka, mi imamo strategiju usvojenu na opštini još, ja mislim, 2006. ili 2007. godini. Po toj strategiji je mnogo ranije moralo da se krene sa postavljanjem kontejnera u selima, kasnila je deponija i tako dalje, da se ne vraćamo u tu priču, ali dakle, odluka je opštinska, kao što će sad biti opštinska odluka za ova naredna sela, evo tu je program, čim su svoj program, dakle, sad ćemo to krenemo. Koja je cena po domaćinstvu jedno? I za ovih 16 novih sela. Tolič, dakle, ništa mi ne radimo na svoju ruku. Koja je cena po domaćinstvu? A trebaju ljudi da se raduju što su postavljeni kontejneri. 100 dinara je cena za mjesec dana za dvočlano domaćinstvo i 30 dinara deponovanje. Dakle, to je cena koja je vrlo, vrlo korektna, da sad ne kažemo da je to nekoliko puta jeftinije nego u gradu, a mi kao grad, eto, kažu, favorizujemo, ali smo polazili od toga da u selima, kao navodno, ima manje smeća, jer oni puno toga iskoriste da stave u svoj špored, da odnesu nešto na njivu i tako dalje. I to je ta cena za koju mislim da je korektna, naplata je slaba, 60% i to da pomenemo, ali dobro, ja se nadam da će biti bolje. I dobro, 5 minuta do 11, dragi slušalci, možete se javiti ili da postavite pitanje ili da se javite samo da bi dobili ovaj poklon, paket komunalca koji je pripremljen za novu godinu. Tu je kalendar i još po nešto. Ajmo na plan, uz naravno ogradu da će on sutra polagati ispit da, pred odbornicima. Plan je juče prošao na veću, ja se nadam da će sutra da prođe na skupštini. Na kraju mi trebamo da znamo da program usvajaju odbornici. Dakle, oni sutra mogu vratiti ovaj program i usvojiti njihov neki potpuno novi program. Procedura je da mi to spremimo, pošto smo mi navodno ili stvarno najstručniji, mi taj posao radimo, mi znamo sve o tom poslu. I onda mi pripremamo program, oni ga koriguju ili ne koriguju, ali kažem, moguće je da sutra neko baci ovaj program potpuno i da ponudi neki drugi program. I to je potpuno okej. Okay. Mi govorimo o ovom programu koji ste vi dali. Da, ali hoću da kažem o toj proceduri. Dakle, posle samo moja obaveza i obaveza rukovodstva u komunalcu da sprovodi taj program i da ga ili sprovedemo ili ne sprovedemo. Ako ga ne sprovedemo, direktor ima
konsekvence, ako ga sprovedemo, onda je okej. Okay. Ali, kažem, program koji smo mi predložili smatramo da je dobar, već ga je podržalo, podržale su ga komisije i nadam se da će sutra to učiniti i većina odbornika. Kroz ovaj program, kažem, nastavili smo sa našim daljim razvojem i tih aktivnosti na iznošenju smeća, dakle 16 novih sela. To je još negde oko 1400 domaćinstava, 84-5 kontejnera. Mi ćemo, evo jednog divnog podatka, za mene je to stvarno divno, ljudi, a za vas ako nije, ja sad šta da radim. Dakle, mi ćemo opsluživati 17.500 domaćinstava na teritoriju opštine Pirot, od nekih 18.500 ili nešto manje od toga, što je 95% pokrivenosti teritorije, što u Srbiji, kažem, nema. Ako neko zna da ima, neka mi javne, da ja ne lupetam i ne pričam neistine, jer mi to nije cilj. Dakle, 17.500 domaćinstava će biti pokriveno sa kontejnerima, negde će to biti, da sad ne pogrešimo, 256 i 84, oko 340 kontejnera, što nije malo, što je na 47 lokacija, pa sam ja skoro pričao, uzmite svoje vozilo, svoje auto, pa obiđite 47 sela ovako u razonodu, vidjet ćete koliko ćete vremena izgubiti, ne znam da li to i možete uopšte za jedan dan, koliko ćete goriva potrošiti, bez da išta tamo radite. Dakle, nije to tako jednostavno i naivno, ali dobro. Namera nam je da opet i u ovoj godini dosta investiramo, kupit ćemo još jedan auto smećar, kupit ćemo onaj mali za kante, pošto želimo da ovaj potez dole preko puta Tigra uz planinu, dakle Radin do sve do naselja Đeram, da celi taj potez sklonimo kontejner. Tamo već postoje podeljene kante u nekim domaćinstvima, ali da tamo sklonimo kontejnere i da podelimo kante, da tamo idemo na taj način prikupljanja. To funkcionalnije, bolje? Pa nama je malo teže, znate, mi ćemo imati 3.500 kanti i mnogo je teže da 3.500 kanti uzmete nego recimo 180 kontejnera, koliko je neki odnos toga i ovoga. Ali građani kažu da je njima zgodnije, da je njima bolje, manje se pravi smeća oko kontejnera, manje ima tih deponija, oni su zahtevali, mi eto izašli u susret. E sad, ja ne kažem da je zahtevalo svih, ne znam, većina 850 jest, ljudi u Radin Dolu, ali jedna pristojna većina, sad možda se neko javi pa da kaže, ja nisam zahtevao, ali bio je zahtev iz naselja Đeram skoro i želimo da ne samo zbog toga njihovog zahteva, ali on je pokretač našeg tog razmišljanja, a negdje nam je u podsvesti, u nekom onom drugom planu koji će biti prvi plan možda već u 2015. da u tim domaćinstvima, dakle 3.500, radi se o 3.500 domaćinstava, da krenemo sa primarnim razdvajanjem smeća, što je opet jedan lep trend, jedna novost i ja stalno želim da unosimo mi nešto novo u naše živote i mi u naš posao, da krenemo i sa tim primarnim razdvajanjem smeća, da podelimo još jednu kantu koja bi bila one druge boje, da ne mešamo ovu i ovu, da u toj drugoj skupljamo papir, pet ambalažu, limenke i sve ono što ćemo mi onda definisati. Dakle, stvaramo preduslove da u tih 3.500 domaćinstava možemo i to raditi. Ja se nadam da će to verovatno možda već biti 2015. Pored onih kontejnera žičanih koje imamo, ali ovo je to baš pravo primarno razdvajanje. Na taj način štedimo sirovinu, dakle izvlačimo sekundarnu sirovinu, deponija ne bacamo na deponiju, namanjujemo smeći, tako dalje. Dakle, po meni jedna divna ideja, da li će sad svi tako gledati i prihvatiti, ja stvarno ne znam, ali to je namjera. Dakle, kupujemo taj jedan autosmećar, kupit ćemo tih 1750 kanti normalno, želimo da osvežimo vozni park kada su u pitanju ovi kamioni kiperi, tako da ćemo kupiti jedan kamion kiper sa raonikom, dakle on će nam biti potreban za zimsku službu, da ojačamo i taj deo. I potreba nam je za izvoženje ovoga industrijskog neopasnog otpada iz Tigra, odnosno iz Tajersa. Tajers je jedna ozbiljna kompanija, sa njima se ne treba igrati i mi želimo da budemo stvarno pandan jednoj takvoj kompaniji, da budemo ozbiljan partner, da se ne desi da u jednom trenutku mi ne možemo da radimo taj posao. I kažem, zbog toga kupujemo što jedno vozilo
Idemo dalje u pet ambalažu, dakle još 80 ili 90, vidjet ćemo koliko za ta izdvojena sredstva možemo da kupimo tih žičanih kontejnera. Namjera nam je, i to će se valjda u toj 2014. desiti, da svaka lokacija na kojoj postoji kontejner za iznošenje smeća, da postoji taj kontejner za pet ambalažu. Šireći tu mrežu kontejnera, mi dolazimo do sve veće količine prikupljene plastike. Ove godine ćemo imati oko 30 tona. Prošle godine to bilo za 8-9 tona manje, dakle u narednoj godini očekujem da se to još više poveća. 30 tona, to je otprilike nekih 700-750 hiljada plastičnih onih flaša. Priznaćete da to nije malo, ko zna gdje bi to završilo. I na kraju ta sirovina se posle koristi dalje, mi to prodajemo za neke pare, male ili velike, za sad nedovoljne da pokrijemo taj posao, ali to je na zapadu tako. I to su namjeri i tendencije za narednu godinu, da idemo u dalje razvoj. Dalje ćemo uspjeti, ja stvarno, ljudi, ne znam, ja tipujem da hoćemo, trudit ću se da uspemo. Bilo bi dobro da uspemo, zbog grada, zbog svih, zbog nas u komunalcu. Mi ćemo se boriti da se taj takav program ambiciozan ostvari. Dakle, bit će investicija od nekih 30 miliona, što uopšte nije malo ni za neko dobro vreme, a kamoli za ova najavljena loša vremena. Nadam se da nismo promašili. Nismo do sad, pa valjda nećemo i sad. To je za investicije, da još neke delove apropriacije još kažemo. Pa sve ostalo će se raditi normalno zeleni kao i do sada, parkovi, samo ćemo probati da to bude na nekom boljem nivou, na boljem nivou organizacije. Mi smo i u ovoj godini odradili nekoliko parkova, radit će se i naredne godine normalno zelenilo raditi svoj deo posla u tom delu. Parkovi su vezani za te opštinske budžetske pare, ove godine ih nije baš nešto bilo, nešto nam je malo i na manjen budžet, nije povećan, ali ćemo mi gledati da još neke parkove uradimo, da osvežimo ta pluća grada, ili tako zovemo. Tako, da. I normalno truditi se da već ove postojeće ne napustimo, da oni imaju onu lepu boju, da bude puno sadnica. Biće opet one akcije ulepšemo naš grad, podel onog cvjetnog rasada, i dalje ćemo održavati gradske stadione, trudit ćemo se da ta dva radnika, dakle dva radnika održavaju ta tri, pa i onaj četvrti stadion. Prosto, to je nevjerojatno. Nekih 30-ak, 3 hektara površine. Trudit ćemo se da i to ne napustimo, da to bude stalno bolje i bolje. Sređivanje grobalja je stalna priča. To su bila neka pitanja, da. To su izdvojena sredstva od nekih, sad ja tu da ne listam, ali mislim da je nešto oko 2,5 ili 3 miliona. Dakle, radit ćemo u svim našim delovima koje imamo, a kažem, radimo 9 komunalnih delatnosti i valjda će to da uspe. Meni je najvažnije kada na kraju godine, dakle kad ste preživjeli godinu i kad se sve desilo, onda se okrenete unazad i kažete, ej, dobro, sve se to ostvarilo i sve to bilo lepo, dakle, ovo ćemo znati šta je i kako je sada formirano tek na kraju 2014. kad trebamo konstatovati da li je to išlo ili nije. Kakav je plan s parking servisom? Pa parking servis ostaje kod nas, on će raditi to što radi. Neko kaže da je, neko kaže da je to izmišljena firma, ja kažem da nije. Dakle, Pirot ima 15 ili 16 ili ne znam, valjda MUG zna te podatke, pa bi trebalo da kaže građanima da znaju. Ogroman je to broj automobila, ulice nam baš i grad nam nije baš projektovan svojevremeno za jedan takav veliki broj vozila, za takav protok, i nemamo mi ni dovoljno parking mesta, tako da je uloga parking servisa upravo u tome da reguliše taj parking, da bude mjesta za sve. Nije tu kadrovski, tehnički, nije tu bio cilj i ideja da od nekoga nešto naplatite, ali ako nešto ne naplatite, onda će to parking mjesto biti stalno zauzeto, bez obaveze da se parkira neko drugi, bez obaveze da se išta plati. Parking servis će nastaviti da radi to što radi, obeležavanje ulica, horizontalna i vertikalna signalizacija, dakle njihov deo posla je taj. Tehnička opremljenost, kadrovska, tu kad su oni pitanju. Pa mi uopšte kao firma smo tehnički pristojno opremljeni, kažem, evo juče to nismo pomenuli, juče nam je stigla ta
To ćemo auto posebno. Čistilica, da, i ta cisterna, i to je ojačalo dodatno naš vozni park, pa ćemo, evo, kažemo, kupiti još dva kamiona u toj 2014. Dakle, mi smo tehnički potpuno spremni, kadrovski, pa skoro da. Imamo problem, ali sa zakonom o zabrani prijema radne snage. Taj zakon je pogodio one koji su dobri i koji su korektni, a ja tvrdim i opet ću potvrditi pred auditorijumom da je Komunalac jedna dobra i pristojna firma. I mi sad imamo manjak radnika. Očekivali smo da taj zakon startuje u januaru, početkom januara, i nismo izvršili prijem na vreme. Dakle, priča o tome da politički primate radnike ne stoji, jer ne primate uopšte. Od te priče nema ništa. Dakle, da mi imamo višak radnika, mi ne bi imali dobit. Evo vam prosta računica, 600.000 košta jedan prosječni naš radnik. Da imamo 10 radnika još u platnom fondu, to je 6 miliona, dakle, mi ne bi imali dobit. Da. Dakle, to su priče za malu decu i za one koji žele da ih čuje, jer im se sviđa kako zvuče. Ali hoću da vam kažem da smo na 10-15 dana pre usvajanja zakona penzionisali 3 lica, odnosno ljudi otišli za zasluženu penziju. I sad ne možete. Jedan nam je, nažalost, preminuo, jedan je dao otkaz, tako da samo tih 5, evo, nam je manjka u tim danima kad se muljalo oko tog zakona, ali dobro, nešto ćemo se snalaziti preko ugovora o delu i tako dalje. Ali, kažem, nismo za 9 komunalne delatnosti, 184 radnika, koliko ih trenutno ima, to je ništa. Svi se bore za projekte, vi ste preko projekata nešto dobili, to ćete sad malo ukazati, i veoma često ste u javnim radovima, što je akcija koja je jako značajna. To je drugo pitanje, i treće koje zajedno sa vama pokušamo da otvorimo, a to je da se možda animiraju mladi preko škola da zajedno sa vama pravimo neke gradske, pirotske akcije u kojima bi pokušavali da nešto radimo. Pa, ajmo redom. Jeste, mi smo malo radili neku akciju, oni su malo kopali rupe, to je sad bilo skoro, mi smo dali drveće, sadno i materijal, pa su oni zasadili, ali to je još na malom nivou, a treba raditi nešto tako, treba ih učiti da nešto rade i da posle, jer valjda je priča drugačija kad ste vi nešto radili, pa to valjda posle bolje čuvate. Tako to trvce koje ste vi zasadili, nećete ga polomiti, nego ćete ga zalivati. I to treba krenuti od ove dece, što ste čuju u ovim našim spotovima. Što se projekata tiče? Pa, mi prihodujemo sa raznih strana, iz raznih izvora, i nam je vrlo važno da napunimo tu neku prihodovnu stranu, tu jednu masu para koja nam je neophodna za funkciju, za rada i za ovaj razvoj, za ovo investiranje. I onda radimo i puno toga što možda ne bi trebalo, što možda i nije u opisu. Kad kažete Komunalac, svi odmah misle to je iznošenje smeća, to smeće, đubre i tako dalje. A mi radimo još puno poslova, i upravo ih radimo zbog toga da bi uvećali tu našu masu para, da možemo da izdržimo. Upravo i zbog toga malo opterećimo budžet. Ja opet kažem, mi smo malo opteretili budžet. U odnosu koji na ono odnos, šta to se, ministre, rekli, koji se, odnos? Pa dakle, budžet? 170 milijona i 70, evo, to je, znači, to je to, dobro. To je taj odnos. Dakle, i zato prihodujemo od raznih strana, guramo se u sve i u sva, pišemo neke projekte, pokušavamo, nešto smo svojevremeno dobijali iz nekih republičkih ovih javnih radova, sad imamo ove javne radove pirotske koje finansira opština. Tu je bio taj projekat oko prekogranične saradnje koji su vodili ljudi iz opštine, mi s njima dogovorili šta i kako. Najviše, ja mislim da je tu potegao Nenad Petrović. Tu ste dobili? Popović Milan je bio valjda na čelu te opštine, grupe, tako je, a ovo su bili operativci koji su puno radili, i mi smo dobili jedan divan poklon od skoro 200.000 eura, što je ogromna cifra. Dobili smo jednu novu autočistilicu, dakle sada ćemo imati to dve. To što ćemo sada da vidimo? Da, to ćemo u pola jedan vidjeti sa svim novinarima iz Pirota. I dobili smo cisternu, to je jedno prelepo vozilo, juče smo ga malo vozili kroz Kozaračku ulicu da probamo dalje ispravno i tako. I to je vozilo, prva autocisterna koju smo kupili posle 92. godine. Dakle, posle 21. godine, nismo ju u stvari ni kupili, nego evo, na sreću dobili.
Lepe su to stvari, mi se radujemo, baš se radujemo, mislim, to je sreća i radost, da li svi to tako doživljavaju, ja ne znam, ali juče su u komunalcu svi bili presretni, gledali smo ta vozila, svako bi da uđe u kabinu, da pipne nešto, da mislim, stvarno se vidi da ljudi žele da doprinesu i raduju se kad se nešto desi lepo u firmi, što je super odnos prema poslu i takav jedino mora da bude. Zoran Stanković, direktor regionalne deponije, pre neki dan bio ovde i pohvalio izuzetnu saradnju sa komunalcem, tu i tamo se malo hramlje sa drugim opštinama, ali sad se zaokružuje taj krug, vi ste malo pripričali, ta selekcija otpada i tako dalje. Sve to na zapadu donosi prihode i ukoliko počnemo tako da razmišljamo, napravićemo još bolje rezultate i bit će para za još po nešto u nekom fondu koji će pomoći da kvalitetnije živimo. Saradnja je dobra? Jeste, mi imamo pristojnu saradnju, dobru saradnju. Mi smo već ili ćemo ovih dana, ne znam, do danas, pa mislim, platili 16 miliona, nisam baš jutro zgledao. Mislim da ćemo još nekih 2 miliona uplatiti ili sutra ili u ponedeljak, tako da ćemo do kraja godine imati nekde 18 miliona koje smo uplatili deponiji. Ona sa tim parama bitiše, dakle, tamo su zapošljeni ljudi, tamo je struja, tamo je voda, tamo je puno troškova koje imaju. Ostale opštine imaju mnogo manje smeće, pa im i obaveza mnogo manja, dakle oni će svi ukupno, ja mislim, imati nekde oko 6 miliona zaduženje. Prva je godina, ja sam svojevremeno, znate da sam se dosta petljao i u te analize i projektnu dokumentaciju oko rada depone, oko otvaranja, oko finansijskih planova i tako dalje. Ja sam i onda govorio, ljudi, dajte da damo jedan probni rok, nekih 6 meseci, da vidimo uopšte kako će to da funkcioniše. Jer stvarno bila jedna nova stvar, onda plaćanje, tu obavezu nismo imali do pre toga. I tražio sam jedan, ja sam ga nazivao probni rad deponije, 6-mesečni, nije se na kraju to desilo, ali to samo kažem zbog ove godine koja je prošla, pa ajde da kažemo da su te male boginjice se preležale, da je taj probni rad prošao i sad se jasno vidi, tako je, gde šta nedostaje, gde se pogrešilo, gde nije, a mislim da nema nekih grešaka, da će deponija raditi i mnogo je bolje da to smeće ide tamo, u onim folijama, bez vodopropusnosti, bez zagađivanja, nego li ovo što smo imali pored Nišave, a svi mi o Nišavi imamo jao, pa smo se kupali, pa jeste, ali smo je posle zagadili. Tako da je ova priča mnogo bolja, mnogo normalnija, svetska priča, dakle, svetska priča. Pregovori sa Evropskom unijom će i to tražiti, a vi nemate još svuda ekološke sanitarne deponije, morate do 21. 25. kad već misle da nas prime, mi to moramo izgraditi. Dakle, to su neki standardi, to su neki svetski i evropski standardi o kojima mi nemamo šta da razgovaramo i da komentarišemo, možemo samo da ih prihvatimo ranije ili kasnije. Što ih pre prihvatimo, nama će biti bolje i drugačije će nas gledati, reći, bre, ovo su normalni ljudi, što mi njih tako gledamo drugačije i nešto ne volimo ili volimo i tako dalje. Ima dosta reagovanja i očigledno ćemo iduće godine, Bože zdravlje, vas pozvati ovde, otvoriti telefon i samo razgovarati sa slušalcima. Ja sam spreman, dakle, ja ne bežim ni od koje rasprave kada je u pitanju i komunalac i opšte grad, i sa političarima, i sa odbornicima, i sa građanima, jer je to naš grad, naš komunalac, naše smeće, naši parkovi. Ajde, ljudi, važi, kažite kako. Ja sam tu samo da poslušam te savjeti, da probam da ih preko te firme sprovodim. Koliko ih sprovedemo, dobro, ako ih sprovedemo. Ovo pitanje se indirektno tiče komunalca, tiče se, ja bih rekao, jednog pristupa politike, odnosa prema svemu tome. Nekoliko ljudi je komentarisalo da na potezu od rampe, pa sa leve strane, sve tamo do one prve pijace, stočne, ima mnogo prodavaca različitih da prodaju dole na zemlji. Mi smo dali i sliku, imamo na našem portalu,
a da ima mnogo tezgi stolova u onom okruženom, ograđenom delu kada je pitanje robna pijaca. Pa sad prosta matematika, svako od onih, ako je moguće, koji je prostor jedno ćebe i tu stavio od svakoga naplatiti po nešto, 100-200 dinara, dobar dan, evo kvita. Da. Kako razmišljate o tome, to će morati da se pa reši, ne, to je... jer su, prvo što je ružno, drugo dobro socijala, nemaju ljudi para pa idu tamo da kupe, ali treće, ovi koji legalno rade, oni se javljaju najviše, koji legalno rade, koji su registrovani na robnoj pijaci, oni sad imaju užasnu konkurenciju, niko više ne dolazi tamo. Sve više praznih tezgi. A tako time je, se smanjuje prihod vama. Da, to je, smanjuje se prihod državi, smanjuje se prihod nama, svima, smanjuje se prihod lokalnom budžetu. To da. Je ružna pojava za oko. Sećamo se valjda ovog Tajpeha na ulazu u grad kod tunela. Mi smo onda uložili velika sredstva, i to, smogli prosto snage da napravimo onaj dole lepi prostor, dole ima 332, ja mislim da su baš tezge, pola je pokriveno, pola je ovde na polju. Napravili smo jedan prostor da ti ljudi mogu da dole bitišu i da nešto zarade. Nemoguće je zamišljati državu, zamišljati grad sa ovom pojavom koju ste vi sad rekli, zabacimo jedno ćebe i nikom ništa, nigde ništa ne plaćamo, trebaju ti ljudi ipak, ja kao poštojem, po zakonu ne može strani državljani, poštojem ja i nemaštinu i sve, ali ovde ima i puno Bugara, a što bismo mi o njima vodili računa, o bugarskim penzionerima, ima i naših, ima i Bugara, ali moramo da shvatimo da nema države ako je ne damo neku paru. A to da li neko državne pare krade ili troši uludo, to je druga stvar, njega ćemo juriti na neki drugačiji način, pa smo nekad jurili takve i ulicama i trgovima i tako dalje, sad ih jure u Ukrajini, ali je obaveza da se plate neki porezi. Drugo, ti ljudi ugrožavaju one potpuno legalne koji plate porez, koji imaju jednog, dva ili pet radnika, plate radnike, plate doprinose. Takva nelojalna konkurencija ne sme da se dozvoljava i ja očekujem da se tome nekad najzad stane na put. Nama se žale naši ljudi, dakle dole od 332 tezge, trenutno zauzeto 58 ili 60. I to se više dole ne isplati uopšte nama da držimo, jer mi dole zbog njih imamo čistače, imamo naplatu, imamo čuvare i tako dalje. Ali mi u tom poslu ne možemo da učestvujemo, to je posao za inspekcije i ja se nadam da će konačno oni početi da rade pa svoj posao. Dakle, mi radimo svoj posao, oni neka rade svoj posao, ali na taj način ugrožavamo državu, ugrožavamo opstanak ove naše sada male države, dakle male. Slične stvari ima i oko pijace. Tako je, i oko pijace, i ovde, i od mosta velikog naniže, i tu pojavu znamo svi, ali niko na nju ne reaguje, a ona stvarno nanosi najviše štete. Ja sam sad ispred komunalca, pa ću reći prvo komunalcu, a veliku štetu nanosi i državi, opštini, opštinskom budžetu, tim ljudima koji imaju nelojalnu konkurenciju ispred mog butika, koji je koliko toliko legalan. Ajde, možda i oni nešto tu da petljaju, ali... Ali plaćaju, brate. I neko se baci sa nekim benkicama. Dobro, jeste vi pregovarali tamo? Pa mi smo pregovarali stalno. Imali smo i sastanke koje smo mi inicirali u okrugu sa inspekcijama i tako dalje. Ali ajde, da se nadamo. Dakle, nama, kad ne možete ništa da vi lično učinite, vam ostaje samo da se nadate da će neko ko treba da to uradi, da će on to uraditi. Gospodine Toliću, ja sam pokušao u prvom delu da napravimo i tu neku političku dimenziju, načina života, rukovođenja, rada i tako dalje. U ovom drugom smo bili praktični, govorili smo o budžetu. Nisam želeo da prekidem, ima dosta poziva, ja ću kasnije objaviti ko je dobio ove nagrade. Za kraj, obično svi sagovornici sa kojima sam razgovarao ovih dana, ostavljao sam malo prostora, živimo posljednje dane 2013. ljudski, nadajte se da će biti bolje i da će biti bolje i da će biti bolje svake godine. Pa evo, vaša, ajde da tako kažem, novogodišnja poruka. Da, i ja kažem bit će bolje, ali preduslov da bude bolje da svi podignemo nivo svesti, da uključimo još više naš razum, da ne izričemo olako
ocene i preteške reči, jer mislim da nema potrebe za tim. Da svi podignemo naš prag odgovornosti, jel tako? Tako je, akciju, sad ćemo da čujemo to. Da se svi nekako uključimo u neki rad, u neki posao, u nešto u svojoj mesnoj zajednici, u svom gradu, u svom okruženju, da svi malo doprinesemo i valjda će biti bolje. Ja se nadam, a sad, ko ne uradi ništa za sebe, nije uradio ništa ni za opštinu, ni za zajednicu, ni za državu. Dakle, uradite ljudi prvo nešto za sebe, pa za svoje okruženje, pa oni za tu našu državu, koju navodno svi toliko volimo, našu veliku i lepu Srbiju. Ajde da svi malo se uozbiljimo, treba će nam da budemo ozbiljni, da budemo odgovorni, da budemo razumni, jer nas čeka jedna stvarno teška godina. I teške godine još i nadalje će nas također čekati teške godine sa vrlo važnim odlukama koje trebamo da donesemo, sa vrlo važnim pregovorima sa Evropljanima koji, nažalost, nas ne kapiraju i ne razumeju dovoljno, jer oni žive po drugačijim pravilima, drugačije gledaju na stvarnost, bogatiji su, podigli su neki nivo, a mi... I sa drugog nivoa nas gledaju. Tako je, dok mi stignemo do tog nivoa, treba nam stvarno dosta razuma, dosta odgovornosti i ajde da probamo da budemo radni i odgovorni, pa da vidimo kako ćemo završiti tu 2014. A svakako želim puno zdravlja, pre svega svima. Puno sreće, jer treba će nam i sreća. Vi važite, i eto, budimo odgovorni i budimo dobri ljudi. Vi važite za duhovitog čovjeka i ja ću iskoristiti samo, znate ono, kad su pitali Piroćanci i Japance šta im je najvažnije. Japanac je rekao, prvo država da bude jaka, onda fabrika u kojoj ću da radim, da radi dobro, samim tim će i moja porodica da radi dobro. Piroćanac je rekao, prvo kući, kokošćete, moruza i tako dalje, u fabriku kad stignem da odem, a za Japan me baš briga. Saša Vlatković, Radiša Stefanović, Danijela Panajotović, Maja Lazarević, Svetlana Stanković, Sanja Jovanović, Dragana Panić, Anita Milošević, Nenad Marinković i Miroslav Mitić dobili su ove vaše predivne pakete. Gospodin Toliću, za... Pozdravljam i želim da budu dobri. Da. Za 5 minuta počinje sastanak žirija u kojem ste vi član, ljudi za novo vreme, i to je neka simbolika u kojoj vi dajete svoj doprinos svojim radom. U žiriju su ljudi koji su već dobijali priznanja, tako da ćemo o tome sada da razgovaramo. Ja vam želim prvo dobro zdravlje, to je u svakom slučaju najvažnije, i obično kažem mojim sagovornicima, sve ostalo vi dobro znate. Da. Tako da, tako samo napred. Hvala vam, prijatno svima. Dragi slušalci, 11:25, naš dragi gost u osmom novogodišnjem presingu bio je Boban Tolić. Sutra, ukoliko bude vremena, s obzirom zbog Skupštine, Nenad Đorđević ili Radovan Nikolić, u ponedeljak u 9:00 ovde je u posljednjem presingu za ovu godinu predsjednik opštine Vladan Vasić. Prijatan dan.